Nekada je većina kuća u Vojvodini imala razvoj za tkanje, a danas je to veština koju je neophodno sačuvati od zaborava. To je ujedno i cilj Novosadskog udruženja tkalja koje se trudi da tajne tog zanata prenese mlađim generacijama. Svoj rad predstavit će na izložbi pod nazivom Čipka čunkom izatkana, koja će biti otvorena danas u 12 časova u Arhivu Vojvodine, a detalje nam donosi naša dežurna ekipa. Kaća, reci nam, evo za početak, šta znači ovaj naziv izložbe? Ja za sada mogu da vam kažem da je u fokusu izložbe čipka, a šta je to čunak i ostale tajne zanata saznaćemo u razgovoru sa Jelenom Mojić, predsednicom Udruženja tkalja iz Novog Sada. Najpre, dobro jutro, pa evo, otkriti nam vi šta se to krije iza naziva izložbe. Dobro jutro. Uobičajeno je da se čipka hekla ili tka ili štrika ili neca, ali da može i da se tka na ručnom razboju, mi smo ovde izložili da naši posetioci vide. Izložba se zove Čipka čunkom izatkana. Čunak je deo koji leti kroz razboj i koji u stvari nosi niti, pravi preplitaje i tako pravi i čipku. U izložbi učestvuju 16 izlagača, 16 tkalja, i zamišljeno je tako da se svaka tkalja predstavi, a kao light motiv se provlači čipka, znači svaka ima i nešto čipkom napravljeno. Vrlo je interesantno da su materijali različiti, preplitaji su različiti, a učesnici su nam, treba napomenuti, i osobe iz udruženja MNRO, to je mentalno nedovoljno razvijene osobe koje u dnevnom boravku svom već godinama uz pomoć naše jedne koleginice tkaju. Takođe imamo i jednu gošću našeg online člana iz Argentine, iz Buenos Airesa, koju smo predstavili njenim fotografijama njenih radova. Da, uspeli ste da spojite ovaj stari zanat, staru veštinu sa evo novim tehnologijama, to je lepo začuti. Evo, približite nam još neke aktivnosti vašeg udruženja. Udruženje tkalja Novi Sad je najstarije udruženje na teritoriji Vojvodine i osnovano je još 1995. godine. Gospođa Mirjana Marković, profesorka elektrotehnike na Novosadskom univerzitetu, je osnovala ovo udruženje i od samog početka postoji škola, odnosno obuka tkanja za tkalje, za osobe koje žele da tkaju. Tako da je kroz ovu školu do sada, za ovih 27 godina, prošlo više od 200 polaznika koji su naučili osnove tkanja i obučili se tako da mogu sami posle kod kuće da rade. Tkanje je malo drugačije od ostalih ručnih radova, što bismo rekli. Mora da se nauči. Postoji jedan... Koliko je vremena potrebno da se nauči? Pa kod nas traje 3 meseca, može i pre, neko je veštiji, neko je sporiji, ali za 3 meseca se nauči ono što je osnovno, a posle može tkalja sama da se nadograđuje. E sad bih još rekla da udruženje tkalja je naše i izlaže svuda po Vojvodini i po Srbiji, van Srbije smo izlagali. Ponosni smo naročito na samostalnu izložbu u Etnografskom muzeju u Beogradu, a u Novom Sadu smo gotovo u svim muzejima izlagali više puta, pa tako evo sad smo i u arhivu koji nas je pozvao i baš smo zadovoljni. Kakve su sve prednosti tkanja? Tkanje je jedna lepa veština koja je zapravo umetnički zanat koji em što vam učini zadovoljnim da ste nešto rukama napravili, em smiruje um, što bismo rekli, zato se i uvodi u mnogim dnevnim bolnicama za smirenje pacijenata, jer ritmički pokreti prilikom tkanja zapravo vas odvode od svakodnevnice i još ako slušate neku muziku, budete sasvim u svom svetu. Može lepo usto da se razmišlja, a može i da se ne razmišlja kako ko izabere, a na kraju produkt tog što ste napravili uvek vas iznenadi i obraduje. Da, izuzetno kreativna veština. Kako je interesovanje mladih za kurseve? Pa
evo, imamo jednu mladu devojčicu od 14 godina koja je skoro završila obuku i divno tka. Iznenadili smo se i sami da je tako jedna devojčica iz osnovne škole došla da uči. Imamo i mladih koje uglavnom rade, pa onda nisu u mogućnosti toliko često da dolaze s nama i da mogu da izlažu, ali malo manje su vremenski slobodne od nas koji smo stariji. Evo, kažete mi za kraj još samo koliko je važno da sačuvamo ovu veštinu od zaborava? Zato je i osnovano udruženje tkalje i osnovna delatnost je da se izvadi iz naftalina ono što su nekad naše bake i prabake radile i svi oni razboji koji stoje na tavanima po Vojvodini ili delovi razboja ponovo ožive ili da se počne ponovo tkati na malim razbojima koji su znatno prilagođeni našim uslovima stanovanja. Važno je, preplitaji su ti koje mi pravimo za naše područje bitni, a svaka tkalja u različitim delovima sveta tka isto, ali neke druge motive, pa se smatra to njihovim nacionalnim tkanjem. Da, nadamo se da će zaista ostati očuvana ova jedna lepa veština i lepa tradicija. Pre svega, hvala vam puno što ste nam otvorile vrata evo pre otvaranja izložbe. Molim, lepo i vama, izvolite, dođite i vi, a i svi koji su zainteresovani, danas u 12. izložba otvara, a do 22. je otvorena. Hvala. Eto, ja ću još jednom podsjetiti da je izložba otvorena do 22. marta, tako da ako ne stignete danas, možete to uraditi i narednih dana i da se upoznate sa ovom lepom veštinom koju bi svakako trebalo sačuvati od zaborava. Toliko za ovo jutro.